Gospodin Jociću, dobar dan, mi smo razgovarali jednom, ali ovo je sad, ja bih rekao, neki početak u kojem dosta toga je u, ajde da kažem, vašim rukama i rukama sportskog direktora Dragana Tomaševića. Prvi vaš konkretni potez bio je da, s obzirom da je Marko otišao, da dovedete novog šefa stručnog štaba. Malo pre ste se i obratili igračima u obraćanju, pa ću vas zamoliti za vaš utisak i eto, da mi kažete šta ste im rekli. Pa ništa, rekao sam da se uozbiljimo svi, da se vratimo u dobitnu igru koju smo imali u početku sezone. Snašao nas je pek sa trenerom, neočekivano, bez ikakvih razloga čovjek je otišao. Eto, to je na nama i na igračima i na stručnom štabu i novi trener da se vratimo u igru i da pokažemo da nam je mesto u ovoj ligi. Vaš raniji dolazak ovde donio je veliki uspeh Radničkom i nekako kad se vaše ime pomene, onda se očekuju i novi uspesi. Jeste vi spremni za to? Šta valja činiti do kraja sezone? A šta ćete u narednoj polusezoni uraditi? Jer i zaista za vaše ime uvek je vezano da se očekuje da će stadion kao nekad ponovo biti pun. Pa što se tiče do kraja sezone, to je to što imamo. Znači da probamo sa ovim timom i sa ovim ljudima koji imamo u ekipi zauzmemo što bolje mesto na tabeli i da osvojimo što više bodova. Za sledeći prelazni, sledeću sezonu prolećnu, vidjet ćemo o tom potom. Daleko je još to, dosta ima još kola da se igraju. Znači, sad se skoncentrisali samo na ovaj deo prvenstva. Ja sam sa vašim kolegom Draganom Tomaševićem razgovarao i on mi je rekao da ste sigurno 10 dana najmanje analizirali, razgovarali i tako dalje, bez obzira. Jeste, što su... bio je mukotrpan posao naći trenera koji bi hteo da dođe ovde i koji je kvalitetan i koji će stvarno da doprinese da Radnički se vrati u igru. Dobro, sutra je prva utakmica, vi ste uvek bili optimista. Pa takav je život, čovek ako ne veruje u nešto, onda ne može ni da očekuje da će dobiti. Dobro se vratili, neke sa srećom. Hvala.